politika, kao opšta kultura, geografija. To smo prošli. Koliko imamo? 6. Evo da, nemam više tabli. Aj, ne moraš meni. Ne, dobro, ali Kenan i Rijalda mogu da idu zajedno. Da, evo, gde su vam? Ajde ti piši. Ajde ti. Markeri. Bijelom. Hvala. Izvolite, izvolite, izvolite. I ove piši, briši. Štekajte, markeri. Da vidimo da li je slično. Ne treba nam to više. Evo, izvolite. Da. Dakle, ti ja nam postavljam pitanje, očekaj, vidimo da li vi imate kao grupa slična razmišljanja. Ja, ali nema marker. Pa uzmi od, kad neko napiše. Ne, ja, neko mi je ukrao. Pa šta ću? Ko je najlošiji čovek među vama? Među nama ovde. Da, sad ovde. Mi se ne računamo. Što molim se sad dalo u to. Da, vidimo. Pa evo, šta vi mislite? Odmah pokazujem ili... Kad svi, evo, napišu li već i dobar. Frank, to nije u redu. Ja sam mislim da su dobri drugovi. Piše nešto, Kenane, pa ćeš obrazložiti. A ovo je jako teško. Završila? Jo, jako teško, baš jako teško bilo. Šta će? Ja ću napisati ovako. Ja, kao sam to fina napisao. Da, ne smete sebe da navodite, to da znate. Da, naravno. Okej, jesmo spremni? Da. U redu. Da, da. Šta kažeš, Fran? Evo ga. Šta ću, pa sa njima sam Miljana. Kenan i Nadica, napisala je Miljana. Nadice. Jovana. Nadica. Miksi. Kenan napisao Miksi. Milice. Pa ajde, kad moram da biram s kim sam se najviše svađala. Jovana. Kako znači... piša? Ali moment, Miljana ovako piše. Gleda kod Kenana i vidi još. Dodaje. Čekaj, znači vas je više stavljeno navjelo Jovan. A znaš šta, to ti je onako problem. Znaš koji ti je to problem? Čim si u sukobu s nekim, odmah je najgora osoba, ne gledaju neke kvalitete kod čovjeka, razumije? A dobro. Da, naravno da. Ja isto ću da obrazložim. To su lične frustracije, po meni je to. Ja ću isto da obrazložim. Naravno da ja tu ovu decu u suštini ne poznajem dovoljno, ali eto, kroz reality ko se onako prema meni poneo ružno i nefer i nije onako ljudski, to je stvarno Jovana, ali dobro, dete kao dete, prema nekom drugom je ovako, prema meni je ovako. A nije vam najloše da neko pljuje svoje majku u lice, zaljevaju vodom i radi onakve stvari, možda je kao bolje čovjek nego Jovana. Ne, ne, ja sam rekla, što se tiče, da, da, je, ja sam rekla, to nije ko je dobar čovjek. Da ponovim još jednu rečenicu, Kenane, nismo, ja neću ću peticu, tako da možemo... Tako da, opušteno, devojka, danas mi se čak nije javila. Pa meni je prijatelj mi takva osoba kaže da sam loš čovjek, najiskreniji. Dobro, gledajte, to su, mi smo učesnici bili realitija, neke stvari se ne zaboravaju, pominjanje neke porodice i tako nešto, da ne pričam kino goce i tako neke stvari ja ne zaboravljam. Ne da ne zaboravljam, eto tako, prema meni je lično, jer me zvala majkom i žao mi je što se tako ponela prema meni, zato mislim. Inače, dete kao dete, naravno svoje kvalitete će ona dokazati kroz svoj život. Ovo je lično. Zbog učešća u realitiju, inače. Znači, ne poznajemo se dovoljno. Hvala. Sljedeće pitanje. Ko od prisutnih najviše voli da laže? To ne. Ja znam kako ne. Pranovo, ti nije baš tako lako pitanje. Pa ne, ne, imam jedan odgovor, a to nema veze s laganjem. Dobro, objasnit ćeš. Tako da... Ok, uzmi. Nije da najviše voli lagati, to ne bi tu kategoriju vrstu, pa ako mogu to napisati. Šta misliš? Šta misliš? Pa ćemo da vidimo. Najviše voli da laže. Da laže, ajde neću ona tamo voliti. A to ćeš drugo obrazložiti. Da. Jesmo spremni? Miljana? Jovana? Ja sam se Jovanu naveo. Jovanu. Jovana kaže Miljana. Milica kaže Jovana. Oni su i dalje za crnim stolom. Pa dobro, nego nisam upućen. Pa da. Ovo je igrica, ti si... Pa dobro, i ti si priznala da si lagala. Što se tiče ko laže, isto Miljana. Pa naravno. Šta si drugo htio da kažeš? A ovo drugo sam htio reći, Kena ne laže, ali Kena voli prašutit, kao što, onako, znaš. Nisu ga otkrili. Šta da ja kažem, znaš, ne želi on reći. Drži. Dobro, Nadice. Moraš i ti imamo, dobro. Isto ga mi jedna. Da, opet, jel treba nešto da obrazložim? Ne, morate, evo, ja sam pišem, pa da vidimo, da se slažem, znači Jovana i Miljana. Imamo još dva pitanja. Po vašem mišljenju, još dva. Ko voli da se pravi fin, a u stvari je đavo?
A, klizeći. Kenane, zašto si smeš? Zna odgovore. Final je džava. Evo, okreni. Jovana kaže, Kenan, pravi se fin, u stvari je džava. Nadice i misica, napisala Miljana. Okej. Ček. Kenan. Fran, šta si napisala? Nadica. Kako, pravi se fin, u stvari je džava. On jeste džava. Evo. Kenan. Bravo, Rijalda. Evo, tebe hoću da čujemo mišljenje. To nas zanima. Ajde ovo kao, jer stvarno biti čisti, stvarno sam rekao previše fit, previše si imao samo kontrolu. To je stvarno svaka čast. Meni je jako zanimljivo sad od kad smo izašli, upoznali smo se. Upoznajete se. Jel to onaj isti čovjek što je bio unutra? Pa dobro. Ostavit ću vam nekako mišljenje. A što si njega navela? Evo, i Nadija sam Kenan. I ja sam navela. Pa ja ću odmah da kažem. Zato što je ostao enigma. Svi imamo nešto što smo nešto pokazali tamo u realitiju, da li smo nešto slagali, da li smo nešto prećutali, da li smo ovakvi, onakvi. Evo, po pitanjima i po odgovorima vidimo ko je koga naveo. Ja sam, on meni ostao enigma. On nikad, evo... Pa to ne znači da je džavo. Nije ništa loše pokazao, dečko. Ako sam enigma, nisam loš. Ja se izvinjam, mogu da ono prvo pitanje što sam imala, ko mi prirastu u srcu, da izbrišem ovu franu. Hvala, ako me ne znaš što znaš. Vrati će, nisi malo uvijek. Samo ti se da znaš. Na istom stranu. Rijalda, zašto je Kenan zapravo džava pravi se ti? Ja kažem, ja najbolje mogu da znam, zato što ovaj to imao i neke svoje kodekse, principe, ciljeve u glavi i tako dalje. Mislim, ajde mimo sad realitija što nije iznosio svoje mišljenje, to ostavljam ipak njemu i njegovom učešću, ali mogu da vam kažem da je talentovan. Jako. E, kad sam kod toga, ja sam isto dobio poruku malo prije. Ja sam dobio jednu poruku. Bili obrazložio. Ja sam mislio da kad sam ja izašao van kao s Ostrva, da, tad se nisam vidio s Anđelom, ali poslije jesam. A poslije ste se vidio. I popričali normalno. Da, normalno. Popili piće. Tako je. Još jedno pitanje. I još jedno. Ko najmanje vodi računa o svojoj higijeni? Od koska. Od navedeni. Da, od prisutnih. Ko najmanje vodi računa o svojoj higijeni? Čisto da znate, tri puta sam se kupao. Nemam. Brate, sada ne mogu to kažem. Ne mora da znači da ne vodi uopšte, nego od vas. Najmanje od vas. Najmanje, da. Sima. Jesmo spremni? Ugej, dobro, odlično. Evo, sad ćemo sve da... A ovo je teško navest. Teško je. Zato što nisam baš da sam pratio takve stvari. Normalno, ovo je, mislim, ono koska pitanje, malo šaljivo, malo tugaljivo. Da li mogu nešto da uradim? Pošto smo svi ovde humani, dosta ljudi humani, ja mogu da pokažem. Naravno. Ja ovo za moju Natašu Terzin, moju sugrađanku. Želim da svi pošaljete po poruku 25 na 30 30 za švajcarsku 455. Pozdravljam Natašu Terzin, pozdravljam njenu porodicu, želim joj oporavak, to moja Kia dugo već vodi. Evo, imam prilike. Pozdravljam te, Nataša, puno dušo i želim ti svu sreću. Svima da se željom da se što više poruka pošalje, broj izaberite. Nažalost, toliko ljudi je. Bole se, neophodnim je pomoć. Jeste. Dobro, daj se vratimo na ovo. Milica je rekla Fran. Šta je bilo ko? Ja znam. Jedino, njega sam najmanje puta vidjela uopšte da se tušira, tako da to ne mora da znači, ali to, ove ostale sam stvarno svaki put vidjela. Zato što mi kupam ovde gore, on se vjerojatno kupao dole u WC, ali ne znam. Ne vidim da je aljkavi to, ali... Miljana. Miljana, ti... O ličnoj higijeni. Mislim, samo da sam tu i Rijaldo. Zato što je vidjela da sve napisala Miljana, i mogu da obrazložim da su mi ljudi koji me vole poslali klip jedan gde ona, ako već moram da iznosim, ali da obrazložim, mokri pored mog i Stefanovog čaršafa, onda se obriše, a mi na kraju smo legli da spavamo na njega, jer mi smo znali da je to uradila. Ali evo, 851, na 3030 za Lanu apel za pomoć. Hvala. To su neke bolesnici, fanovi koji to šalju nikada u životu. Eto. To je malo obrazloženje. Ogi, ovo igrica, da se ljudi. Pitanje je bilo ko je najpedantniji, najuredniji. Najmanje vodi računa. Najmanje vodi. Ja napisala, ja mislim najviše vodi, ja napisala Jovano, jer Jovana je najčistija bila u zadruzi, najpedantnija. Ne. Hvala. Ovo je greška. Hvala. Najmanje ko je vodi računa. Imamo odgovore ovde, hvala.
Faran, izvukao si se za odgovor. Izvukao si se. Dobro, neka. Tako je onako, nisam znao kog bi nadao iskreno. Pa nisam, ja. Dobro, najbice, rekao, nema veze. Ne, ja zaista mislila sam da je pitanje ko je najpedantniji, ko najviše vodi računa, zaista sam te Jovanu. Sad ćemo ići na jedan krug pitanja koji su ljudi slali na Instagram.